ako držim klivu ured, ja držim prozor otvoren usred zime, niko se ne suđe uć bez jakne kod mene. Tako da, što se mene tiče, ja podnosim to sve dobro. Nosimo se sa svim izazovima, i vrućinu, sve je okej. Nema nikakve drame. A nije ovo godišnje, mi smo tu u Sućurju, jučer smo bili u Hvaru, imam obaveze idući tjedan, vlada će onih kolektivnih dva tjedna imati od 1.8. do 15.8. To smo već rekli. Iđo ćemo poslije dana. A tako je ispalo, da. Sigurno još dosta vremena.